Vanja se u društvu uvek osjeća nervozno, stalno gleda u pod i drnda telefon i svi ga doživljavaju neozbiljno i nedostupno. Kada u retkim prilikama natera sebe da se nekome obrati, a da to nisu mama, tata ili tetka, često naiđe na negativan ishod ili neprijatnost. Toga sve tera da misli da nije dovoljno dobar, da nije dovoljno lep, da nije dovoljno pametan i da bi sve bilo drugačije da ga je priroda počastila boljom početnom pozicijom. Superhuman uvek izgleda kao kod kuće, uvek je nasmejan i prijatan i kako se negde pojavi, energija u društvu uvek gravitira prema njemu. Maniri koje ima najčešće mu omogućuju lagan prolaz u svim društvenim ili poslovnim situacijama, a on, iako je toga svestan, skromno i odgovorno nosi ulogu alfe. U ovom videu se bavimo onim stvarima koje trenutno možeš da uradiš i da promeniš način na koji ljudi gledaju na tebe. Možeš da ostaviš mnogo bolji utisak, mogu da se stvari mnogo više događaju i samim tim možeš da imaš mnogo više samopouzdanja ukoliko ove stvari imaš na umu. I naravno, ovo sve o čemu ćemo pričati ne može da zameni godine rada, posvećenosti, discipline, što znači verovatno da iza sebe imaš neki uspešan ili više uspešnih poslova, brojnu i srećnu porodicu, da kad pričaš da iskustvo i znanje isijavaju tebe, to su stvari za koje je potrebno nešto više vremena i na njima stalno pričamo, a ovo su opet neke stvari koje možeš trenutno da uradiš i da na taj način otvoriš sebi mnoga vrata. Tako da, pošto će ovo biti jako značajno, krlni prvo taj subscribe i onda idemo da pričamo o mnogo važnim stvarima. Na prvo mjesto je prvi utisak. Kažu da imaš 3 do 10 sekundi da se ljudima predstaviš i da ta slika koju emituješ o sebi vrlo teško može da se promeni u nastavku, pogotovo ako to nije neko dublje prijateljstvo koje kasnije sledi ili neki dublji kontakt. Po meni, pre svega treba biti otvoren pri tom prvom susretu, treba se javiti svima koji su u društvu, ne samo onima koje poznaješ i jednostavno ostati otvoren da se ljudi obrate tebi. Sad imaš jednu pojavu koju možeš da napraviš ono uštekano, onako javiš se i odeš da drndaš svoj telefon zato što ti je neprijatno, imaš tu neku socijalnu anksioznost, ili možeš jednostavno da nateraš sebe, da se javiš, predstaviš svima, da ih pogledaš u oči, da probaš da im zapamtiš imena i da jednostavno ostaneš u toj konverzaciji, da jednostavno imaš otvoren stav prema svima. Mislim da je taj prvi utisak mnogo bitan i da se to vežba. Ukoliko vežbaš da gledaš u pod, da se skrivaš iza svog telefona, sigurno ćeš biti dobar u tome, a ukoliko si u fazonu moram sada se upoznam sa svim ovim ljudima, da im se javim, ja sam važan na pojava i treba da znaju ko sam ja, onda će to ići nešto sporije, ali naučit ćeš, siguran sam. Druga stvar je oblačenje. Dakle, tu postoje neka dva pravca koje možeš da pratiš, ali ako hoćeš trenutno tu stvar da hakuješ, moj predlog je da se oblačiš neutralno. Neke farmerke, neutralne boje, da nisu nešto izbledele, pocepane, nego recimo neka siva, crna, tege, tvamo, tamo, to ti omogućuje da gore imaš duks, džemper, majicu, bilo koje boje i da to nekako bude uniformno, znači neće niko reći vidi ga ovaj. S druge strane, ako imaš izbledele farmerke, pocepane, to će nekom da se dopadne, neko voli taj fazon. S druge strane, neko će da kaže vidi ga ovaj vamo tamo. To je u svakom slučaju prvi fazon koji je prilično bezbedan. Drugi fazon je da isfuraš svoj fazon. Dakle, kako god da ti misliš da treba da se oblačiš, oversize stvari, ono sve ti visi sa tebe, imaš lance, katance, to je okej, ali opet treba da ostaneš dugo pri tome, ne treba da menjaš stalno fazone i na neki način vremenom da legalizuješ svoj fazon. Mislim da će za to trebati malo više vremena, tako da treba da imaš neku garderobu koja je normalna, koja je prihvaćena od strane svih, samim tim procenat tvoje prođe je veći. Sljedeća stvar koja je jako vezana za to i treba pričati o njoj je postura. Postura je nešto što ljudi trenutno vide, pogotovo vide ako ti je postura loša, ako si ovako kao banana snužden, kao što sam ja radio dosta dugo, verovatno da će to na njih da ostavi utisak da nisi baš stabilan, da nisi baš jaka, dominantna osoba, što ne želimo u ovom slučaju. Umjesto toga probaš da sve vrijeme imaš neko dobro držanje, probaš da spustiš ramena nazad i dole, a bradu nazad, i to je tvoj neki stav, pogotovo kad imaš te neke svoje javne nastupe, kad se obraćaš nekim ljudima kojih ima više ili koje ne poznaješ. I mislim da kod mene u videima ili u okviru 50 Unbroken Challenge možeš da nađeš dobru jutarnju rutinu za posturu. Ja stalno pričam o tome da ujutro odmah treba da razvučeš neke gume, prokrviš i aktiviraš posturalne mišiće i na taj način prosto radiš na tome da ti postura bude bolja, ali u tom trenutku kada se prokrviš, sigurno da ćeš se i bolje osjećati i da ćeš imati bolji stav. Sljedeća stvar je meni mnogo pomogla, a to je govor tela. Kažu da je 75% komunikacije neverbalno i onda kad pričamo o tolikom neverbalnom delu, mnogo je bitno da ono što radimo sa svojim telom prati ono što pričamo i kako se osjeća. Prva stvar koju treba znati kad se priča o govoru tela jeste da ovaj stav nije baš nešto poželjan, da ga imaš pogotovo
pogotovo u tim nekim situacijama, nego da treba da budeš otvoren. Dakle, ne zauzimaj mnogo prostora, nemoj da prekrštaš ruke, nego otvori šake, da ti se vide dlanovi, sve vreme tu negde budi u okviru tvog tela, nemoj da mašeš mnogo gore, dole, levo, desno i prosto probaj da imaš neke prijatne, propratne efekte koje rade tvoje ruke u odnosu na ono što pričaš i naravno to mora da ima veze. Razmisli dobro o tome i naravno postoji dosta knjiga u govoru tela koje možeš da pročitaš, ali opet ono što je tu najvažnije jeste da imaš otvoren stav, da ne zauzimaš previše prostora osim u situacijama kada to nije poželjno, da jednostavno ne dominiraš ljudima, ne pokazuješ im gde treba da idu, da ih ne učutkuješ. To su sve neke stvari koje su jako važne u okviru govora tela. Pričat ćemo o tome i više. Još jedna važna stvar koja je definitivno uključena u prvi utisak je frizura. Mnogi su nesvesni da njihova frizura uopšte nije realna stvar da se ljudi dobro osjećaju jer oni imaju za sebe opravdanje. Naprimjer, meni se brzo masti kosa, meni brzo raste kosa, ja ne znam šta sa njom da uradim itd. Za muškarce koji ne znaju šta će sa kosom ili im je kosa masna, moj predlog, kupiš svoju mašinicu i lepo se maširaš recimo jednom u dve nedelje i to je nešto što je uredno. Sad kako će to tebi da stoji, kako ćeš ti da misliš da to tebi stoji, to i nije toliko bitno. Mnogo je bitnije da ljudi kad te vide misle da si osoba koja vodi redovnu i dobru higijenu u odnosu na to kad je kosa masna pa na primjer ne tuširaš se ujutru pa onako sve zbuđeno na glavi. Ne verujem da to može da bude plus kod bilo koga, osim kod nekoga ko baš želi da si opušten i da te boli uvo za život, a mi ovdje stvarno želimo da napravimo što bolju podlogu, da što bolje prođemo u životu, tako da predlažem ili to, da se ošišaš lepo, ili da imaš neku urednu frizuru, ili da prosto olakšaš sebi stvari u tom smislu na bilo koji način, a na koji način to ćeš ti najbolje znati za sebe. Moje samo predlog da vodiš o tome računa i da nekako celu svoju pojavu primeriš tome da si ti jedna pedantna, uredna, okej osoba. A onda treba malo da pričamo o manirima. Dakle, moja deviza prvo i pre svega šta treba raditi, gledati ljude u oči. Imati neke te manire da otvoriš ljudima vrata, da zatvoriš iza njih, da im se zahvališ kad su ti nešto dali, da kad im se obraćaš ne pucaš odmah, nego izvinite, da li imate trenutak da vam se obratim u vezi toga i toga. To su sve neke stvari koje ti otvaraju mnoga vrata i koja o tebi ostavljaju dobar utisak, mada nisu neophodne da bi ostvario komunikaciju. Drugim rečima, dođeš na šalter, daćeš mi to. To je okej, onaj ko je tu zaposlen može. Ali ukoliko ti kažeš, dobar dan, izvinite, da li možete da mi date to i to, meni bi to trebalo, sva je prilika da onda ako ti treba nešto ekstra od te osobe, da će ona biti sklona da ti to učini jer si fin i lepo vaspitan i tako dalje. Kad te policija zaustavi i napravio si nešto loše, neki prekršaj u saobraćaju, moj predlog je da odmah kažeš, da, jeste, tako je, ja sam stvarno to uradio i jako mi je žao, znate da se i vama nekad desi kad ste u ovakvoj situaciji u kojoj sam ja. To je jedan način, a drugi ne, nisam ja, nije bilo. I onda jednostavno taj manir da kriješ stvari, da lažeš, da muljaš, to ostavlja loš utisak na ljudi i manje su skloni da ti učine. I posljednje mjesto sam ostavio za jednu stvar koja nije toliko jednostavna, naslov nje je opusti se. Zašto nije jednostavna? Zato što se i to trenira, ali eto kako to treba da kreneš po meni, treba da se fokusiraš da ti izdah bude dovoljno dugačak i pogotovo kada ne pričaš nego slušaš osobu, treba da ti u fokusu to da se što više smiriš i da na taj način informacije koje primaš možeš što bolje da obradiš i što bolje da se nadovežeš na njih i da to uradiš što mirnije. Sa druge strane, neko ko je uzbuđen, ko plitko diše, on će svaki put da kaže ono što mu je prvo na umu, često će da reaguje onako ekscentrično, usplahireno i to je nešto što ne želimo da uradimo. Paralelno sa tim ide i naš govor tela, jer ako smo nervozni, ako plitko dišemo, sve vrijeme ćemo nešto da drndamo, da se češkamo, da imamo tikove, da ljuljamo nogom, da trepćemo dok pričamo i tako dalje, a sa druge strane ide onaj opušten orta koji se dobro osjeća, koji često ima onaj neki stav u društvu, znaš ono, zauzmeš malo više prostora, osjećaš se smireno, osjećaš se kao svoj na svome, nemaš tikove, dobro su ti pozicionirane noge i ruke. To je sve nešto što zajedno kad sabereš ostavlja jako dobar utisak na ljude, daje im povjerenje u tebe, što je vrlo bitno. Ako ljudi imaju povjerenje u tebe, onda će da budu dobri s tobom i da budu otvoreni, a sve ove stvari kada ih saberemo na kraju, tebi će da daju mnogo više samopouzdanja i ovo nije nešto što ćeš da uvedeš i onda da imaš taj rezultat, nego ovo je nešto što kada kreneš da uvodiš, vidjet ćeš odmah rezultat i onda ćeš da napreduješ iz dana
dana u dan i da sve više uvodiš ovih stvari i da se sve više njima baviš. Mislim da je to jako važno. Probaj da ovo primeniš. Piši u komentarima dole šta misliš da sam zaboravio i naravno još jednom ti kažem, pretplati se na kanal zato što je ovo jedan dobar način da se postane superhuman. Vidimo se ovih dana. Ćao, čao.